Profesori smrti 2 su stigli. Zovu se Ruski protokoli. Dejan Lučić otkriva kako radi GRU, najjača vojna služba na svetu. Ovo nije poziv da postanete špijun, već špijunski triler koji će vas ostaviti bez daha. Profesori smrti 2, Ruski protokoli, Dejan Lučić i vaša Laguna. Poštovani narode, ja sam Vova Lučić, današnji gost Mila Alečković, a ja ću vas zamoliti da lajkujete emisiju pre nego što krenemo. A aktuelna tema je otimanje dece, i to poslednjih 80 godina. Dobar dan svima i pozdrav gledaocima i tebi hvala što si me pozvao. Evo ovde stoji, nadam se da se vidi, knjiga koja se zove Osveta otete dece. Da li u prodaji? Jeste. Gde može da se nađe? Ona je na sajtu Korisna knjiga. Ova crna psihijatrija o kojoj sam pričala ranije, koja možda se poruči na mail adresu, dali smo, anmila2512@yahoo.fr, ne može da se, crna psihijatrija ne može da se nađe na sajtu, ali ova knjiga može, na sajtu Korisna knjiga. Oni prodaju. Ja sam donela ovu jednu knjigu da poklonim prvom ko se javi kod vas u emisiji. Ostavit ćemo na recepciji, tako da ko prvi dođe, cetar, terazije, deset. A donela sam je zbog toga da pokažem da sam pre nekih deseta godina načela temu otimanja dece. Zahvaljujući pre svega, sad ću to reći, to je jako bitno da sad objasnimo jer je sad to ponovo hit afera, zbog ove nesrećne, jadne žene koje su oteli troje dece, kriminalno naravno, ja je potpuno podržavam u njenoj želji da vrati decu, ali da kažemo ontogenezu, kako mi kažemo, ili anamnezu, kako se u klinici kaže, tog slučaja. Znači, ja sam imala nesreću, a možda i sreću, da je otac moga supruga bio predsednik suda za decu u Francuskoj. On je bio francuski sudija koji je osuđivao kriminalce, otimače dece i tako dalje. I verovatno se to znalo i verovatno smo zbog toga bili na nišanu neke mafije. E sada, taj časni čovek, sudija francuski, koji je prvi nama i rekao koliko košta prodaja dece. U Francuskoj nije bilo prodaja dece. Kako su tamo tarife? Ali su bila 20 do 50.000 maraka. Samo da razumemo jednu stvar. U Francuskoj nije bilo prodaja dece, to se osuđivalo brzo. Ali u Belgiji je bilo, kao što je bilo pedokriminalaca u Belgiji, nećemo govoriti o pedofilima, molim vas, reč pedofili je pogrešna reč. Samo pedofili, smo svi pedofili, svi volimo decu, znači samo govorite o pedokriminalcima ako za to ima osnova. Dakle, taj gospodin sudija, ne znam kako bi to u našem srpskom rečniku, znači otac moga supruga, ja stalno mešam to, jetrva, zaova, tast i tako dalje, ali vi ćete znati, on je bio jedan časni, pošteni francuski sudija koji je njih osuđivao i on nam je prvi i rekao je sledeću rečenicu, kada saznam sumu, a sazna u predmetu, kada saznam sumu koja je data za dete, znam gde je otišlo. Ako je 50.000 evra, pa ste reći o Evropi, to je mnogo bogatija zemlja, mislim sredina nego naša, ako je reč o 50.000 evra, onda ide bogatim parovima, kakvi su, takvi su, to ne znamo. Ako je 200-300 hiljada evra, onda ide sektama, jer te sume ne plaćaju pojedinci. I on je to čovjek znao i ja sam prvi put, to je bilo mnogo godina pre ovih svih dešavanja u Srbiji, nama rekao, ja sam tada, znači još tada, znači profilaksa je radila, preventiva, znači pre 10 godina, najmanje 10 godina, zahvaljujući Dušku Velkovskom, novinaru starom koji je internacionalni novinar i koji mi je rekao, Mila, postoji neki Barnevernet metod otimanja dece, norveški metod, ja nisam ni znao šta je to. Dok se to meni nije desilo, sad ću vam reći. I onda ja kažem, pa evo, mi imamo ovog odličnog sudiju, ovo je bio čovjek predsjednik suda za decu, znate što znači biti u Francuskoj predsjednik suda za decu? To znači zna psihologiju, psihijatriju, dečju, zna sve. Ne kao sudije kod nas koji kaže socijalni radnik će mi dati izveštaj. Kakav bre socijalni radnik? Pa ti moraš da znaš sam. Sam sudija mora da zna psihijatriju, dečju i psihologiju. To tamo rade. I onda gospodin Leon Bataj nama sve to kaže. Ja kažem gospodin, iako smo mi na ti, naravno, otac supruga, ali časni čovek koji je imao najviša francuska odlikovanja, uzgred rečeno. I ja tek tad saznam šta se tu radi.
da su deca roba. I počnem da pričam o tome i pričala sam na nekoj televiziji koja se zvala KCN. Koliko je bila? Loša televizija, ali dobri ljudi, neki iz Niša, simpatični ljudi su bili. Sa mnom su bili korektni jer ja ni dinara im nisam uzimala, ja sam radila pro bono, bona fide, kako hoćete. I mi tu u jednoj serijalu, pazite, to je bio serijal emisija koji je išao u Paris-Beograd-Moskva je bio naziv emisija, gde smo mi, jedna Ruskinja, moj suprug Francuz, ja kao Srpkinja pričali. Nismo mi pričali samo o tome, ali jedan deo emisije je bio samo o otimanju dece. I tu smo odgovorili na tvoje pitanje jer smo dali slike koliko košta prodat dečji organ, koliko košta i pluća, koliko košta mozak. Nažalost, izvinite, ali moramo ove strašne stvari da govorimo, koliko koštaju bubrezi dečji. Jer mi ne znamo gde idu ta prodata deca. Što kaže sudija, oni ne idu svi u porodice. Ima dobrih porodica u svetu koji su hteli da usvoje decu. Ima plemenitih ljudi, niko to nije sporio. Ali, kada je suma bila, kako kaže sudija, iznad 200.000 evra, znali smo da to nisu pojedinci. Da to ide u neke organizacije. Sad, koje organizacije? Šta je to? To sad možete da mislite. Neću dalje da mračim, što bi rekla deca, da ne bi pravila ovde paniku. Ali, onda je izašlo na sajtovima, evropskim. Koliko košta dečji bubreg, srce, pluća, ne znam, noge, ruke, oči i tako dalje. Mi smo sad u vremenu Mengelea. I onda se, znači, te smo mi sume davali na toj televiziji. Jer to nisu bile sume koje sam ja izmišljala, nego koje su bile na sajtovima tih koji su to, nažalost, radili. Vi ste me pitali kako je u Srbiji. Sigurno su sume manje. Ali verujte, neko dete koje srpske vlasti prodaju strancima, bogatim strancima, ne može biti ispod 30.000 evra. Ako je dete zdravo, normalno, a oni su govorili da su deca koja prodaju mentalno zaostala ili sa specijalnim potrebama, što je bila laž. Jer sam ja otkrila, zahvaljujući povereniku za građane Rodoljubu Šabiću, jednom časnom čoveku koji mi je davao zaista podatke, bar mi je dao, zaću vam posle zašto, i neki drugi. Otkrili smo preko prijatelja iz Kanade, Srba iz Kanade koji su mi davali podatke i otkrili smo preko prijatelja iz Jermenije, iz Jerevana. Mi imamo moj suprug i ja imamo ogromne prijatelje u Jermeniji, bili smo večito njihovi gosti, putovali sa ovim Šalaznavurom tamo i tako dalje. To su divni ljudi, naši veliki prijatelji Jermeni koji su prvi uputili svetsku tužbu protiv američke privatne organizacije koja se zove Hopscotch Adoption, sa kojom je vlast u Srbiji 2014. sklopila ugovor o transferu dece, o usvajanju. Oni to zovu usvajanje, ali na sajtu je cenovnik, znači to je prodaja. Protiv te grupe Hopscotch Adoption Jermeni vode spor i optužuju ih za krađu, kriminal, korupciju i zloupotrebu dece. A država, srpska, neću reći naša, srpska jeste država naša, nego ovi kriminalci u Srbiji, su 2014. sa Hopscotch Adoption napravili ugovor. Taj ugovor je u mojoj knjizi već nekoliko godina. Ja sam to prva objavila. Nije važno da sam prva. Velkovski je otkrio mnoge stvari pre mene, novinar. Ali ja sam to napisala. Mi smo o tome govorili u serijalu emisija na KCN televiziji, dok ta emisija nije zabranjena. A zabranjena je onog trenutka kada je vlast, znači SNS, kupila KCN televiziju. I tad je meni rečeno više ne može ništa. Ja sam otišla dostojanstveno sa te televizije, nisam imala nikakav problem jer niti su me plaćali, niti sam ja s njima imala problem, ti momci su bili sa mnom ljubazni. Utišali su se, kupljena televizija, kraj. E sada, posle se ispostavilo da je to kupljeno uz veliku korupciju, ali to nije moj problem. Vraćamo se na ovaj problem. Znači, ja sam već 10 godina unazad dala sve podatke o cenovniku, o tome ko prodaje, o tome ko kupuje decu iz Srbije, o tome što mi je Velkovski, internacionalni novinar, pomogao, koji su ovde ljudi davali osetljive podatke klinici u Norveškoj, u Oslu. A ta klinika je radila i za vreme Trećeg rajha. Prva zemlja koja je kupovala decu od raznih siromašnih naroda za arijevske potrebe je bila Norveška.
jer bar nevernet je metod zaštite dece kobajagi plemenit, ali koji je u stvari možda počeo kao plemenit, a završio u kriminalu. A interesantno je da je nastao baš u Norveškoj, a to je bila prva zemlja Hitlerovog Rajha koja je radila Lebensborn program, znači prva otimana deca su u Norveškoj. I o tome je pisala čak i ove razne pevačice iz grupe ABBA, ova jedna dama, nije tamnoputa. To što je crna, a ne plava. Crna, ona je morala da ima belu kožu, ne brinite, jer je iz tog programa. Niko nije mogao tamnoput da bude u Hitlerovom programu, ali Lebensborna i otimanja dece. Ali ona ima onu crnkastu kosu, riđikastu crnkastu kosu. Ona je prvo rekla, pa ja sam bila to dete koje je prvo bilo je u tom programu, ona je vjerojatno jeste. Mislim, lepa žena, očigledno oni su birali lepe, simetrija lica, obavezno svetla koža, obavezno plave oči i tako dalje. To je bio taj naci program. Prva zemlja koju su prodavali je Norveška. Ne Nemačka, nego Norveška. I interesantno, decenijama kasnije Barne Vernet proradi baš u Norveškoj. Da se razumemo, u Norveškoj ima divnih, plemenitih ljudi koji se strašno bore protiv toga. Znači, ne govorim ja o Norveškoj kao o zemlji, oni imaju pokret protiv toga, ali taj metod koji je Kobajagi državni metod zaštite dece, Barna Varn ili Barne Vernet, kako hoćete, je zapravo završio u klasičnom, korupcionaškom, kriminalnom, naci programu prodaje dece po ugledu na nekadašnju praksu nacista, s tim što treba reći da su nacisti bili pošteniji, jer su oni iz ideoloških razloga davali decu Arijevcima, a nisu trgovali decom. Znači, kod nacista nije bilo para, nego otmu dete koje ima plave oči Srbinu ili Jevrejinu ili Jermeninu ili ne znam, pa sad Romu malo teže, ali nekome koji ima svetlu kožu, koža je najvažniji, svetla koža i plave oči, tako je govorio njihov program, otmu to dete, predaju Arijevskom paru, dete bude preimenovano, ne zna više odakle je došlo i to je bilo to. To je bila ideološka usvajanja dece za arijevski program Undermensch, znači više rase, ali bez trgovine parama. Znači ideološki zločin. Zločin, ali ideološki. Šta danas rade? Danas, za razliku od Hitlera, pare su u igri. Znači nije više ideologija. Danas je bitna suma koju daju za pare i to je trgovina. Dete je objekt na sajtu prodaje. U Americi postoje, zašto Jermeni tuže Hobbs Couch Adoption? Zato što su vidjeli da neka deca posle zemljotresa, koji je bio u Jermeni, bilo je više, jel, ali onaj čuveni, pa posle je bilo zemljotresa, su jednostavno usvajano i oni su verovali da su ta deca došla kod dobrih roditelja i tako dalje. Međutim, Jermeni su došli do zaključka da posle nekog vremena eto ta deca ponovo na sajtu za prodaju. Znači, šta se dešavalo? Dešavalo se to da neki par uzme dete, pa se malo proigra sa detetom, pa kaže dosadno je, dete neinteresovano se i vrate ga na sajt za prodaju. Leasing. Vrate ga kao robu. Znači ono je roba, bukvalno roba, to nije ljudsko biće, nego je to kao da ste prodali teglu pekmeza. I onda su to Jermeni videli i počeli su taj veliki proces i ja sam to u knjizi prvo i objavila, oni počinju proces protiv te Hobbs Couch Adoption. Država Srbija, ja ne mogu da kažem naša, jer ovdje je nemoguće reći naša. Ta država, nemoguće reći ni država Srbija, nego kriminalci u našoj državi Srbiji. 2014. imate ugovor u mojoj knjizi, potpisuju sa Top Hops, Hoča, Dapša, ne znajući ili znajući da ih cela jedna država goni za kriminal. Ono što je otvorilo ceo taj kriminal jeste ruski ombudsman za decu, oni imaju ombudsmana za decu koji se zove, baš se tad tako zvao, Pavel Astahov. Pavel Astahov je prvi javno progovorio kada je video da otimaju rusku decu u Oslu, u Norveškoj, i po raznim selima tamo u Norveškoj. To imate stravične snimke gde majka puzi na podu, oni ulaze, iznose dete, odnose, imaju su metodologiju nacističku kako brzo moraju da iznesu dete da agresivno i brzo da ona plače i tako dalje, ali oni to nose brzo.
I to su nosili, boga mi, odojčad, znači bebe, tako reći bebe, pa onda stariju decu. Do 3. godine memorija, mislim, ona svesna, jer oni uzmu dete pre nego što toga ima, da se ne seća odakle je uopšte uzeto i onda ga daju nekome i ono ne više ne zna ni čije, ni tako dalje. Ja sam lično u knjizi otkrila neku decu srpsku sa Tajlanda, kojima je promenjeno ime i vera i sve, mislim, naravno, i drugčije se zove, a izneti su iz Srbije. Eto, sve to u mojih knjizi. Znači, Pavel Astahov, te neke godine, to je bilo verovatno 2017. 18. kaže javno, nećete otimati rusku decu u Norveškoj. Stop. Nema otimanja ruske dece. I onda se on obraća, to je bila emigracija ruska koja je radila u Norveškoj. On je rekao ovako, Rusi koji živete tamo, vratite se u Rusiju jer mi vas ne možemo zaštititi dok ste na teritoriji Norveške. Otimat će vam decu, mi smo rekli da to ne sme da se radi, ali oni će vam dalje otimati decu. Kad je Pavel Astahov to rekao, Norvežani su prestali da otimaju rusku decu. I decu nekih, recimo, emigranata. Kako ih je tamo bilo, sigurno ne Francuza, jel, nego jadni narodi, neki verovatno naših balkanskih. Jel. Međutim, ta norveška služba je i dalje otimala norvešku decu. Znači, sopstvenom narodu su činili ogromno zlo. I tu se vidjelo da ima divnih Norvežana koji se bore protiv toga zajedno sa nama. E sada, šta je ovdje bitno reći? Barnevernet praksa otimanja dece, ja ne govorim o onome što su oni hteli. Oni su hteli da budu zaštita dece, hteli su sve plemenito. Ok, hteli ste, ali niste umeli ili niste do kraja sproveli. Ta praksa otimanja, surovog otimanja, kad u 5 ujutru, kao što u Srbiji rade danas, uđu policajci, uđu radnici socijalnog centra, naoružani, i majci koja je čupava, uspavana, neprobuđena, otmu dete iz krila dok ona vrišti iznose, ta praksa je osuđena zvanično i pravosnažno od suda u Strasburu 2018. godine, o čemu ja također pišem što niko u Srbiji neće da kaže. Znači, to je osuđena praksa. Ta praksa koja se sprovodi danas u Srbiji je osuđena od Strasbura. E sad, zašto to ne može? Majka siromašna porodica koja piše Strasburu, to tamo neko kad dolazi iz Balkana baci. Ja sam vam rekla da pošta koja stiže u Strasbur sa Balkana sedi neki monstrum koji uzme i kaže Balkans u đubre. A kad ja šaljem iz Pariza stigne. To je vrlo bitno znati šta je sud u Strasburu i zašto naših jadnika tužbe ne uspevaju. Ja sam neke slala iz Pariza, došle su gde treba. E sada, šta je bitno ovdje reći? Znači, sve se saznalo i sve ja 10 godina o tome pišem. Ja sam, nažalost moram da kažem, jedina koja se sudila u Srbiji sa zloglasnom Igić Smiljom, to je nekakva psihološkinja, iz Novog, ne znam da je završila studije, mlađa od mene dosta, znači pitanje koliko se to i radilo na tim rodnim studijama i tako dalje. Sad to nije bitno, ja ne osporavam ništa. Ona je u centru Zvezdara bila glavna zadužena za to otimanje u suštini. Bez obzira što je ona kobajagi nije otimala, međutim slučaj Nataše Trkulje, to je direktno Igić Smilja. Pazite, Igić Smilja tuži mene. Ne tuži ona nikog drugog, nego tuži mene. Zašto tuži Milu? Pa zato što je neko, ona nema pojma ni o čemu, ali neko je njoj rekao u vlasti u Srbiji, Milu da tužiš, jer Mila zna šta se radi. Mila je 10 godina ranije piše. Ova veze nema ni sa čim, ali ona odrađuje. Ona mene tuži za uvredu časti i ugleda, pitanje šta od toga uopšte ima. I naravno, ja na sudu sama se branim, nema nikakvog advokata, potpuno se sama branim, dok na kraju Jermenin srpskog, odnosno Srbin jermenskog porekla, moj divan prijatelj Ago Belanijan, ne ulazi u posljednju scenu suda tek tako da vide da ima neki advokat, jer kad nema advokata, naši sudovi vas ne uzimaju ozbiljno kao u drugim nekim zemljama. Ja sam sudila sama i sama se branila, ali on je došao posljednjih dana, rekla sam, Agope, dođi, molim te tek da vide da postoji neko. I ja nju dobijem na sudu, jer sve podatke imam. I drugo, ona tuži neko ko je akademik, ja sam ipak dopisni član Ruske akademije prirodnih nauka. Ona veze nema, žena ni sa čim. Znači, koga ti tužiš, koji ugled, koja čast? Prvo ti ja imam ugled i čast, a ne ti. Dobro,
To je prošlo, sudija je shvatila, ali niko se drugi sa njom nije sudio. Jedina osoba koja je vlast naredila da bude tužena od strane te neke Igić, koja je u stvari samo jedna, kako mi to kažemo, to je onaj ubistvo pozajemljenim nožem, što bi rekao Sun Cu. Ona nema pojma ni ko sam ja, njoj je rečeno tuži Milu, ona je to odradila. Jedina osoba za koju je vlast rekla da bude tužena, to sam ja. Ja nju dobijam na sudu. Jedina osoba koju na televiziji javno napada čovek iz vlasti, izvesni Dragan Vulević, evo ga u mojoj knjizi i on, koji je nekih 70 godina savjetnik, ne zna se koga savjetuje, iz doba komunizma, iz doba otimanja beba, do danas on savjetuje vlast, i koji kaže nama na televiziji javno mene napadne i kaže nama nije bitno da li je ona psiholog ili psihijatar, mi znamo više. Ja kažem, ne možeš ti da znaš više. Ti, Čiča, ne možeš da znaš više od mene. Znači, i on je tu opisan. I treća osoba koju sam ja imala hrabrosti da opišem, i zbog toga, sad ću vam reći zašto sve to uopšte pominjem, jeste ovaj kriminalac koji je sad, nažalost, u poštama, nadam se da će ga i pošta izbaciti, a koji, hvala Bogu, u Sloveniji u Vinji je video, a to je Zoran Đorđević, koji je trebalo da bude neki ambasador u Sloveniji, pa sam ja na vreme pisala svim vlastima ko je on i šta je, i evo, dobio je non grata, hvala Gospodu Bogu. Znači, ipak možemo nešto da uradimo. Evo ga sad u pošti krade. E, taj Đorđević Zoran je tada, kad sam ja bila žrtva, i o tom ću reći dve reči, pa ću onda preći na opštu dramu u Srbiji, on je tada potpisivao da sve što ti socijalni centri rade i kako otimaju decu, da je sve to u redu. I on je tada rekao, ja verujem mom timu 200%. Mislim da je tako nešto rekao, jer ne zna, jer je glup, jer ne zna da 200% ne postoji. Znači, tako je nešto je rekao, neku sličnu rečenicu ili recimo 150% ili 200%, mislim da je baš rekao 200%. To je ta iz Menze koji ima 200 IQ. Ne Mense, nego Menze, kako vi kažete. E, i on je isto opisan u ovoj knjizi. On je bio njihov glavni pomagač. Zašto? Zato što je bio u centru za, ne u centru, nego je bio u Ministarstvu za rad, boračka pitanja i socijalna pitanja. Tako nas bilo jedno ministarstvo. Znači, tu su se valjale pare. Kad prodaju dete, verovatno tu umuvaju, on se iskazao na tome da zna da krade. Znači, bio je tu jedno vreme, naravno izbačen je posao, sad je u pošti krade, pa je mislio da krade u Ljubljani, ali Slovenci su rekli ne može, znači tamo je gotovo, ne verujem da će on nigde biti poslat kao ambasador. Hoće predsjednik Srbije da ga šalje negde da ga zaštiti kao svog poverljivog čoveka, ali ne uspeva mu. Jer su svi provalili da kriminalci koje ovaj šalje iz Beograda ne mogu više da prođu. Na to možemo da se vratimo posle. Kod tog dešifrovanja ko se kako zvao u kodu u Sky aplikaciji. Ali, dakle, taj Zoran Đorđević također u mojoj knjizi. Pre više godina ja opisujem i šta radi Igić Milja, i šta radi Vulević, taj takozvani savjet, i šta radi taj, taj poludoučeni kobajagi iz Menze, Zoran Đorđević, i šta radi vlast u Srbiji koja je potpisala ugovor sa kriminalnom privatnom američkom agencijom. Potpisali su oni ugovori sa raznim drugim agencijama koje su manje više privatne, ali ova je baš privatna i utužena. Hopscotch Adaption je utužena. Od strane ne samo jermenske države, nego, boga mi, i rumunska država se digla posle slučaja Bodnariu. To je slučaj gde su oteli šestoro, valjda, ili petoro ili šestoro dece. Pa se digao rumunski predsjednik pa rekao vraćajte decu. Razumete, to je predsjednik države rekao. Pavel Astahov nije predsjednik Rusije, ali je ombudsman, znači deo vlasti. Tu su dve države nastupile sa stanovišta vlasti, Rusija i Rumunija. I onda Norveška ukida otimanje strancima. Morali su, pod pritiskom. Ovo su jače sile. I vraća, petoro, šestoro dece Bodnariju vraća Rumuniji. Ali otimaju norvešku decu, otimaju srpsku decu dalje, otimaju sirotinsku decu sa čitavog Balkana. Sad moram da kažem, koliko god da se naši ljudi misle da smo mi najvažniji, najlepši, najbolji, najstariji, u Hrvatskoj katolički sajt je prvi ustao protiv otimanja slučaja Marije Trkulje. Niko u Srbiji nije pisao o tome da je Marija Trkulja oteta od porodice dok nije katolički sajt to hrvatski napisao. Tako smo saznali. Što se tiče, i sad dolazimo do tog realiteta koji se danas nastavlja,
Ja u ovoj knjizi koju sad poklanjam nekom ko se kod vas javi, nažalost ostala mi je jedna knjiga, na sajtu Korisna knjiga možda se nađe, to nije ova moja knjiga Nova crna psihijatrija, nego je to stara knjiga, kao što vidite, donela sam je baš zato da pokažem genezu čitavog problema. Dakle, pa ćemo doći do današnjice. Onda rešava se to i mi sada, slučaj Nataše Trkulje je bio grozan slučaj, to je, to kažem, Hrvati prvi videli ovdje, svi ćute, Balkan bruji da su oteli majci Nataši i Ivanu, koje su proglasili za nesposobne, žena radila kao čistačica, jadna, jedva je živela, sad ima malo bolji posao. I Duško Velkovski i moja malenkost radi sa majkom Natašom Trkuljom, mi smo je spasavali. Ona je došla plačući, padajući na kolena. Ja sam rekla, digni se i vežbaj da ti se dete vrati. Nije mogla, radila sam čitavu psihoterapiju. Može da dođe sutra da vam to potvrdi. Vikni, vratit ćete mi moje dete. Vikni, ona ne može. Ona kaže, vratit ćete mi moje dete. Ovako. Nataša, digni glavu gore, vikni, vratit će. Ne može, žena, ne može. Bol, grozna, strava, strava. Ne može da vidi dete. Dete su ošišali na punk, maltretiraju je onako sadistički. Daju deci, deci ovaj, maloj Mariji su davali pilule. Ona kad ima kontrolisano viđanje s majkom, ima proširene zenice, ne zna s kim priča da ne bi vrištala oču mami, oni joj daju pilule. Grozan kriminal. Ja kažem, Nataša, moraš da budeš jaka kad se suočiš sa tim zlikovcima i da vikneš, vratit ćete mi dete. Ona ne može, ne može, ne može. I onda smo radili dugu terapiju i on na kraju, kažem, sad lupi sto, ovaj, šakom o sto i vikni. I posle svega toga, to je bila dramska terapija koju smo radila, ona vikne, vratit ćete mi moje dete i ovako lupio sto. Sutradan je išao u socijalni centar, ne može da snima mobilnim, ne može ništa. Ja kažem, samo se javi šta je bilo. I misli, udahni duboko i uradi ono što sam ti rekla. Kad vidiš dete koje su izveli, malu Mariju, drogiranu, stisni zube i uradi ono što smo ti rekli. Nemoj da plačeš. I ona izađe i lupi rukom o sto i vikne. Tada se bioenergija svih tih babetina promenila. Ja, i kad je došla i kući, rekla, Mila, ja sam to rekla. Ja sam rekla, Nataša, sad je dobro. Dete će biti vraćeno. Budi sigurno, samo još malo izdrži. Koliko je prošlo tad? Prošlo je malo vremena, sad ulazi u igru, prošlo je malo vremena, već je bilo na sudu odlučeno da vrate dete. Jer su vidjeli, prvo su vidjeli da neko piše o tome, drugo su vidjeli da smo mi alarmirali javnost, internacionalno. Treće su vidjeli da majka više nije rob. Majka je puzala dotle, ona je sad viknula. E, to je, sad da si ti antilopa ili tigar, to je ono što ja stalno u psihologiji objašnjavam. I ja sam rekla, sad će dete biti vraćeno, samo još malo izdrži, bit će vraćeno, bit će vraćeno. Nije prošlo možda 3 mjeseca, već revidiraju i tako dalje. I onda na kraju taj se slučaj na sreću završava pozitivno. Dete se vraća. E sad, dolazim u realitet. Tada, to je bilo ranije od našeg slučaja, 2017. idu izbori, sad ćete vidjeti zašto vam to pričam i odmah ću reći, ovaj, skratit ću sve ostalo da znate, jer ko ne zna, mi to zovemo klinička anamneza, ko ne zna šta je bilo u prošlosti ne može da sudi u sadašnjosti, a još manje da pravi predikciju za budućnost. 2017. su izbori, politika, ja sam nekakav kandidat tad bila, nije bitno kakav, uopšte to nije ni važno, niti je to meni do toga stalo, nego mi smo imali jedan, ovaj, jedan pokret koji je hteo da dobije neke glasove. Kako se otimaju deca siromašnima, a kako se otimaju politički? Ja imam iz mog prvog braka porodicu koja živi u Moskvi. Uvek sam bila nesrećna što ne žive ovde, ali sad sam srećna. I to nisu mogli. Nisu mogli ni sina, ni nikog da uzmu. Međutim, muž i ja prisvojimo jednu devojčicu sa Kosova i Metohije, koja faktički nije imala gde da se vrati, jer sudskom odlukom, to nije socijalni centar radio, bila sudska odluka, majka već psihotična, ne funkcioniše, ne znam šta je bilo. Otac nije ni živ i ona nema gde da se vrati. Činjenica da nema gde da se vrati. Kad dete ima gde da se vrati u porodicu, ne sme da se takne dete. Ali kad dete nema gde da se vrati, a vi ga smestite negde, onda također ne sme da se takne. E sad, šta je suština? I to je opisano u knjizi, pa neću dugo o tome pričati, ali da ipak ljudi znaju istinu. 2017.
Nikad neću zaboraviti taj dan. Naša Ljubica, jer sam je ja učila da piše svoje snove, ona je pisala snove i evo njeni snovi su isto u knjizi. I ja kažem, ona se probudi tog nesrećnog 15. decembra i kaže, i plačući dođe kod mene, vuče me za nogu ja da se probudim jer ja nisam mogla rano i da ustanem. I ona plače, rekao, šta je Ljubice? Sanjala sam, kaže, da smo svi mrtvi. Bože, Ljubice, pa sam te ja učila da piši brzo sam. Ajde, brzo, brzo, brzo. Nacrtaj, mala je bila, 7 godina, znači nacrtaj. I ona nacrta sanduk. I ja u sanduku, i moj Iv u sanduku, i učiteljica Suzana u sanduku, išla u najbolju školu, srpsko-francusku u Beogradu, sociologija grada. Ja sam dala u školu za, kako se to sad kaže, u elitnu školu, jel, namerno, zato da dete sa Kosova bude. I ona sve to nacrta i ona kao došao je pop i kad i taj sanduk. Znači, mi svi mrtvi, ja imam crte, evo njen crtež u knjigu. 2 sata posle toga, u moju kuću ulazi 6 ljudi iz socijalnog centra, koji su najavio je dolazak jedan, neki Jovan Vojčić, ne znam, tako nešto. Ima, u knjizi je sve opisano, imena su im data. Jedan je najavio, rekao, pa dođite, što da ne, mi čuvamo dete, mi negujemo dete koje nema gde da se vrati. Ona je državno siroče, slobodno dođite, nema problema, sve možete da vidite. Jedan se najavljuje, za 2 sata ulazi njih 6. Svetlana Milenković, koju nikad neću zaboraviti, užasno hladnog onog SS pogleda, ulazi i namerno lupa cipelama, onako kao SS-ovski, da je, znate, ono kad žena hoće da pokaže da je ušla. I ovako pokazuje, legitimiše, mi smo iz socijalnog centra. Šta? So what? Seda u hotelju, ne pita mene da li smijem da sednem, kao što bi stari Beograđanin ugledan pitao u mojoj kući, koja je polumuzejska, kao što znate, nego uvaljuje se u fotelju i ovako, sedem. Dođi, devojčica, i zove Ljubicu, kako ti je bilo na moru? Ljubica, jadna Ljubica, donosi svesku, jer je bila na moru u Francusku, sa fotografijama gde se ona kupa, ima svoju plažu, trči, srećna. Sve je onako, znate, dete, očarano, ali ona već strahuje jer je ona, mala je jako intuitivna bila i pametna. Sad je već odrasla, hvala Bogu. Znači ona kad vidi ovu emisiju o čemu ja pričam. I kaže, divno mi je bilo. Ali ona je plakala tog jutra, nešto se trese, ja vidim, trese se. I ta žena, ta Svetlana Milenković, koja je sve to i organizovala, naravno, po direktivi vlasti, ali ona je organizovala te razne tamo glupače da dođe, izvinite na izrazu, ali stvarno su to. Kaže ovako, kad je sve to saslušala, kako je detetu bilo divno, kaže, e sad ideš u drugu porodicu. Ljubica se sruši, bukvalno se sruši. Ja ovako vidim, trese se, kaže, Ljubica, idi u svoju sobu, idi u svoju sobu. I ona ode, otrči u svoju sobu i tamo počne da rida, da plače. Za njom trči neka Goljić, ne znam kako se zvala, neka Goljić, Jelena, isto iz socijalnog centra Obrenova, trči za njom. Ja dođem i čujem kako ova kaže, dušo, bit će sve novo. Novi ljudi, novi prijatelji, nova porodica. Ja kažem, da su ovo su kriminalci? Šta da radim? Njih je sad 6. Oni iznose Ljubicu iz stana. Ljubica se za mog supruga ovako drži, ovako. Tu su kandže u ruci. Oni zovu policiju. Policajac Obradović kaže, profesorka, zar vama? Rekao, sedite tu, molim vas. Kaže, nemojte, molim vas, pa mi vas znamo, ne brinite, to će biti vraćeno. Pa rekao, jer vidite šta rade. I završi se to, spuštam zavesu da ljude dalje ne zamaram. Zašto ja ovo pričam? Naravno, moj suprug, muškarac, plače od tuge, jer ona je bila vezana za njega, ona nema oca. Znate šta je za dete, devojčicu od 6-7 godina otac? To je glavna figura, kao majka za sina, jel? To je to, psihoanalitički. Ubili su je. Separacioni psihoanalitički strah drugi put. Prvi put je imala kad je s Kosova došla u sirotište, ona je rođena u Beogradu, ali
jadnici bežali, izgubili imovinu, izgubili sve. Posle je bilo u Obrenovcu poplava. Otac bio negde zatvaran, to sad više nije važno, on je posle preminuo. Ona u arhetipu nosi muku to dete. I sad posle, drugi put joj ubijaju je, psihički je ubijaju. Znači, separacioni strah je jedan puta odvojena, drugi put je odvajaju od substituta, a nema gde da se vrati. I nekako se mi sredimo, oni su mislili da će, vlast misli da će Milu Alečković da ubije time, psihološki. Međutim, ne znaju od kog sam ja materijala napravljena i ne mogu da kažem, bilo nam je teško. Oboje smo plakali danima, ali ja sam se tad spremila, knjiga je izašla. I sad šta je, zašto je to bitno reći? Zato što je tada, odnosno možda mjesec dana posle toga, meni u kuću dolazi čovjek koji se neki Đurić, tako se zove. Ne, prepoznaje se Đuriću sad u ovoj emisiji. Koji se predstavlja kao čovjek koji se bavi betonom. On je biznismen. Mislim, trla baba lana, ali tako se predstavio. I dolazi u moju kuću i kaže, vi imate prostorije negde pokreta otadžbina. To je pokret koji je nastao u Parizu, ne ovaj dole na Kim, nego u Parizu. Mi smo 99. nastali, posle pobarno. Znate, kaže, ja sam bio u vašim prostorijama, to su, kaže, male prostorije, nemate baš, Bog zna šta. A imali smo sedište tu u glavnoj ulici Knez Mihajlova, zaista mali prostor, ali Knez Mihajlova. Kaže, mi možemo veće da vam damo. Rekao, gospodine, o čemu je reč? Pa eto, rekao, mi bi vam dali nešto i u Vojvodini. Đuriću, ako gledaš emisiju, pa da se setiš šta si pričao. Rekao, šta biste vi meni... Pa kaže, politički nešto u Vojvodini biste dobili. Ali ima jedan uslov, da prestanete da napadate vlast, pa ćemo da pomognemo da se vrati dete. A zašto oni misle da ste tako jeftini? Pa zato što im je IQ 200, kao ovaj iz Menze. Zato što im je IQ 20, eto zato misle. Ali taj Đurić sedi, ja s njim ljubazno, dok mu nisam pokazala gde su vrata, da prestanete da napadate predsjednika, vlast i da vaši fanovi, oni kaže fanovi, što to su naši bili neki tamo članovi, da skinu komentare sa sajtova. Čekajte, ljudi, kakvi komentari? Pa ne pišem ja to. Pa jo, znate, to se vama ne priliči, gospođo. Skinite, vidite komentare. Pa da pomognemo da se dete vrati. Znaš što vam ovo liči? Znači, Ljubica je oteta politički od nas. Znali su oni da ona ima sve uslove u kući koja je muzejska, da je bila u najboljoj školi, da je učila jezike, da je obožavala Iva, da kad u školu dođe Iv da priča nešto na francuskom, ona ovako gleda dete, to je moj Iva, ona je bila ponosna, da je ego počeo da je raste, da je ona počela da postaje ličnost, da ona nije pače sa, ne znam, siromašnog Kosova, nego da je ona ličnost iz centra Beograda, a ja sam htela da bude to. Ja sam htjela da ide u snobovsku školu, pa ide na snobovske studije, i da ide na snobovske specijalizacije, zato što je došla sa siromašnog Kosova srpskog, da ona uspe. To sam ja htjela i u drugom delu knjige sam ja opisala šta će ona sutra biti. Prvi deo knjige je istina, drugi je bio moja želja. Šta će ona sutra biti? Drugi je projekcija. Zato prvi deo je šta se desilo, drugi je ono što ja želim. Tako sam odvojila knjigu. I Ljubica je počela da raste, njen ego, lepota, pamet, inteligencija, to pametno dete, intuitivno, sposobno, genetski dobro. Sve to počelo da raste. I on je tada otmu. Otmu da se osvete Mili Alečković, profesorki, doktorki Mili Alečković, ove glupače iz socijalnog centra, ja sam ih nekad i obučavala. Guske, najobičnije, izvinite na izrazu, ali stvarno ništa ne znaju iz psihologije. Ako jedna od njih nešto zna, to je kod nas palo na najniže grane. Neke su znale, u staro doba je bilo dobrih pedagoga, ovo je sad užasno, sve za pare radi. I tu je jedan koji je kobajagi radnik socijalnog centra koji ne zna, ni srpski se nije izražavao kako treba, pa sam ga ja, dok je sedeo u mom kauču da dođe da otme Ljubicu, ja sam imala toliko psihološke snage da mu kažem, gospodine, pogrešno ste izgovorili, ne kaže se na srpskom jeziku tako. Vi ne znate da govorite srpski jezik, pa sam ga ispravila, a onda je postao još agresivniji. Evo ga tu opisan, stoji pored luksuzne limuzine koja je kobajagi njegova. Gde ćeš ti, socijalni radnik, od plate da kupiš takva kola? A to su kupovali od prodaje dece. Ima tu slika, taj neki Jovan.
E, zašto sam ovo pričala? Znači, šta je metodologija? Nekom politički uzimaju decu, to je bio moj slučaj, to je metoda crne psihijatrije, koja je opisana u ovoj drugoj knjizi. Znači, političko otimanje dece je metoda crne psihijatrije, poznata. To je radio, naravno, i to su radili nacisti, to su radili u drugim zemljama totalitarnim i to sada rade u Srbiji. To su prvo na meni uradili, jer otimanje Ljubice je bilo političko. A onda su rekli, eto jednoj profesorki smo uzeli, pa šta ste vi sirotinja, vama ćemo da uzimamo ovako. Pa je onda bio slučaj, malo pre tog su otimali bebe, da se razumemo, bilo je otimanja beba u onoj komunističkoj stvari, ali ovo su sad starija deca, jer se profil kupaca promenio. Neće, znate, para istog pola ne kupuju bebu, ne mogu da je doje, nego traže dete od 6-7 godina, to je za njih gotov proizvod. Znači, promenila se struktura kupaca i sad imaju veću decu. I ja sada gledam kako oni to dalje rade. S jedne strane, politički obračun, a tu sam prva ja bila, jer nikome politički nisu uzeli dete do meni. Samo sam ja u Srbiji slučaj i nije ni slučajno zašto, jer sam ja jedina o ovome pisala. I pre toga, jedini oni znaju da je otac moga supruga bio predsjednik suda za decu, e, ajde njoj da se osvetimo. To je bilo to. To je bila osveta. Samo ove glupače i socijalni centar ne znaju, ali one dobiju direktivu šta da urade, one odrade posao, svako na svom, to je kao u staljinizmu, svako na svom nivou zna šta radi, ne zna šta onaj drugi naređuje. Jer kad bi znao, možda ne bi to ni radio. Jedna od tih gde su smestili posle dete, isto tako jedna dosta primitivna žena, ali možda nije im imala loše srce, je rekla, ju, kaže, pa da smo znali od koga su uzeli, ja je ne bi ni primila. Nadite, kao da smo znali da je od gospođe Mile. Čekaj bre, ženo, vidite koliko oni zloupotrebljavaju ljude. E, ali zašto sam ja ovo sve pričala? Ja sam to davno prebolela. Ljubica je naša i naša. Ona će se nama vratiti. Sve to opisano u knjizi. Ali htela sam da narod vidi da postoje dve metode. Jedno je otimanje političko, drugo je otimanje sirotinji. Sve je to isto. I to dalje nastavljaju. I ja sam u knjizi rekla, nastavit će to da rade ljudi. Kad su uzeli mali Ivanče, onog Nikolu, koji je valjda imao 40 dana, odojče, oteli su majci, jer kao nema uslove. Mislim da je Velika Ivanča selo. Velika Ivanča. Oteli su Nikolu od 40 dana majci jer nema uslove. Majka je jadna neka baka, ja to zaplakati kad vidite. Kaže, pa imali smo sve. Pa onda baka pokaže kozu. Evo, kaže, ima mleka. Evo imamo grejanje. Pa pokaže neki stari oganj, dete je imalo sve. Siromašno. Pa čekajte, koliko je deca siromašnih. Moja majka ceo život sa Desanko Maksimović pomagala baš siromašnu decu. A znaju oni to. Meni je Petrušić Jugoslav došao u kuću, a vi znate ko je Petrušić Jugoslav. Došao je sa devojčicom, svojom čerkom u moju kuću. Namerno sa čerkom. I rekao je, Mila, nisu oni samo vama oteli. Oni su vašoj majci oteli. Oni su hteli da paradigmu koju je vaša majka sa Desankom Maksimović decenijama ovde u Srbiji za decu radila, to su hteli da poruše. Tu paradigmu dece, rodoljuba, srpskih patriota koje su one vaspitavale, da kažu niste više ništa, danas ste roba. Oni su zato to uradili. To mi kaže Jugoslav Petrušić pred suprugom, a mala njegova devojčica sedi. Volio bih samo da ljudi u komentarima napišu da li su njima ili ljudima koji su bliski njima znaju za slučaj otimanja. E, i sad hoću da vam kažem, zbog pošto čega sam... Mnogo je, to je mnogo, malo je evidentirano. Meni je rodoljub... Meni je rođena tetka isto. Eto, ja sam tada otišla u Ustavni sud, koji se nalazi odmah pored moje kuće. Ušla sam, poverenik za građane je bio Rodoljub Šabić. Što god o njemu mislite, ja mislim da je izuzetan profesionalac i da je časno radio svoj posao. Bez obzira na sve drugo. Može neko politički da se ne složi s njim. Svaka mu čast kako je radio posao. Ja ulazim na vrata. On meni ne kaže uopšte dobar dan. Prva rečenica koju izgovara Rodoljub Šabić je, Mila, to su vama uradili politički. Tada sedam i saznajem da 6000 dece je oteto bez sudske odluke. To znači na ovaj način.
A sa sudskom odlukom možete nulu da dodate. A šta znači otimanje dece bez sudske odluke? To je najprljaviji kriminal. To je kratak postupak, šta? To je kratak, pa to je postupak koji ne postoji nigde. To je postupak koji osuđuje sud u Strasburu 2018. Evo, imate presudu suda u Strasburu u mojoj knjizi. Osuđeno. Znači, to je turski sistem. Pa to je sistem, pazite, janičari su otimali decu za elitnu vojsku. A ovi otimaju, ne znamo gde, da li idu za organe. U tome je razlika. Ono jeste surovo bilo kad otme majci iz naručja dete. Imamo i pesme o tome. A taj neko se možda seća da je bio Srbin, kao što se Mehmed Paša Sokolović sećao. A on je bio elitni vojnik. A ovde možda ode na organe, na prodaju organa, na seciranje, na sektu, na rituale. Mi ne znamo gde ode. A što su sektaška desa skuplja? Sad ću da vam kažem zašto sam sve ovo pričala, da ljude ne zamaram ovom pričom. Tada, moram da kažem, nemojte se ljudi ljutiti, ali nemam razloga nikoga da lažem. Ja želim da se majci Ani Mihaljici što pre vrate deca. I savjetujem, ako ima još, ona je u teškom stanju, očigledno. To je isto nastavak toga. Ja sam u knjizi rekla, nastavit će se otimanje. Nemojte ljudi misliti da se neće nastaviti. Ja bi joj se preporučila briljantnog advokata, Ivana Ninića, koga sam videla, i Gajić je dobar advokat, ali ovaj je mlad čovek, Britak, poznaje, ne boji se vlasti, vlast se boji njega, izuzetno staložen, normalan, inteligentan, posebno psihološki zdrav, koji bi vjerojatno doneo brzo privremenu meru povratka dece, dok se to sve ne raščisti tamo. Neću da se mešam u taj proces jer nisam ispratila detalje. Ali hoću da kažem dve stvari. Jedna stvar, da podržavam i da sam odmah osudila otimanje dece i da sam odmah stavila na moj sajt i rekla, eto, sam rekla da će to nastaviti do dana današnjeg. Eto, imate nove žrtve. To je jedna stvar. I da želim da joj se deca što pre vrati. I drugo, da kažem, a sad se ne ljutite ljudi, moram da kažem istinu, ovaj čovek, i o to ću samo kratko, neću dalje ništa o tome, koji danas brani, koji je takozvani advokat ove nesreće majke Mihaljice, je neko koji, znajući kakva sam ja žrtva, mene javno napao i rekao da ja radim za vlast. Pa sad vi vidite zašto je taj čovjek to uradio. Dalje neću o tome pričati. Ušao je u moju kuću, jeo, pio, dolazio, upoznao me tako što je skočio na ulici na mene, jeste vi mila, znači ono, upoznavanje na ulici, znate koje su to metode. Nisam ga upoznala kod prijatelja, nego ne on mene presreo bukvalno na ulici. Bože moj, u mojoj kući je bila cela Jugoslavija i pola Francuske, pa što da ne dođe i neki iz Čačka, nije bitno, anonimus u to vreme. Ja. Seo, jeo, pio, dolazio, branio kobajagi, sve, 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 sve. I u jednom trenutku, na nekom obskurnom kanalu, koji me nikad nije zvao da odgovorim, a to je posebno pitanje, sad ću se javiti toj novinarki da pitam, a zašto vi me profesorku niste zvali da odgovori? On mene napadne i kaže da ja radim za vlast. Zato što idem na Kosovo. Pa ja na Kosovo idem 30 godina. Najmanje. Pa ja imam studente u Pekingu, u Francuskoj, na Kosovo i u Beogradu. Ja sam beogradski kadar. Ja sam otišla iz Instituta za psihologiju u Beogradu iz političkih razloga i vratila se u Francusku. Inače, bila najbolji student u mojoj generaciji u svoje vreme. Možda ne baš najbolji, ali za 3 godine sam završila studije. Znači, ne za 7 godina kao predsjednik države, nego za 3 godine. Znači, prosek skoro 10. Dobro. I otišla u svet. I posle sam, bila sam u Institutu za psihologiju dugo vremena i tu sam radila u Institutu kriminološkom sa pokojnim Zlatkom Nikolićem, o kome sam pričala kod vas, našim vrhunskim kriminologom, koji je mene bukvalno hteo da stavi da vodim sve to, ali eto, ubili su ga u COVID aferi. Izvinite, ali ja zaista tako mislim. Možda je ružno sad to reći, ali ja mislim da su ga ubili i neka mi to bude oprošteno. To ja kažem, nikog ne obavezuje. I posle toga ja se vratim u Francusku. Ja i dan dan imam studente i na Kosovu, i u Parizu, i neke bivše u Beogradu. Ova ličnost, ako se može reći ličnost, koja je danas advokat zvanični te jadne majke Ane, nastupi na nekom obskurnom kanalu. Izvinite me, ali kanal je obskuran zato što nije zvao. Kanal po deontologiji mora da vas zove. Profesorka, vi ste napadnuti.
Obranite se, nikad nisam dobila poziv. Dobro, možda je bila neka greška u pitanju. Ta osoba kaže, Milašković radi za vlast. E, samo toliko. To je advokat Ane Mihajlić. Bez obzira što on sad urla, lepo priča, demonstrira. Nije on bitan. Sad ću se vratiti zašto ja to pričam. Zašto ja to pričam? Vidite, jako je bitno pokazati kako se zloupotrebljavaju ljudi u otimanju dece. Ovo je važno da narod shvati. Svi oni koji otimaju decu su upleteni u vlasti. I često vlast i zabranioce postavlja svoje ljude. Da se nikad ne reši neki slučaj. Naravno, ja duboko verujem da će se slučaj ove jadne majke Ane rešiti. Želimo svi da se reši, ja verujem da će se rešiti. Ali ukoliko se ne reši, budite sigurni da neke stvari nisu u redu, jer vlast koja, pazite, ovo rade Dragan Vulević opisano u mojoj knjizi, ta neka Igić, pa taj, ne znam, Đorđević, to sve jedna grupa ljudi koja je verovatno imala neku dobit od svega toga. I nemojte misliti da vrh vlasti ne zna za to. Oni sve znaju. Oni sve znaju. Ovaj koji je Kobajagi na čelu države, za kog sam ja rekla da je mentalni bolesnik, ali stojim iza toga, on je mogao da naredi, vratite ovo, da se 48 sati se uradi, ali on to neće. On to neće, jer on štiti svoje ljude koji su u dubokom kriminalu. E vidite, onda se postavlja i pitanje koji brani te ljude, ako se slučaj ne reši ili ako se dugo razvlači. Jer takav slučaj treba se reši najdalje za 2 nedelje. Tu nema stvari. Privremena mera vraćaj decu majci, pa ćemo da vidimo dalje. Sudite se vi ako treba i 5 godina, ali vrati decu majci. E sad je pitanje, vidite, i ovo moram da kažem. Ja sam jedina osoba, nažalost, ovo je za žaljenje, jedina profesorka psihologije i psihijatrije u Srbiji koja je dala detaljnu dijagnozu bez ikakvog straha čoveka koji je na čelu države. Ja sam to uradila iz moralnih, deontoloških razloga, zbog istorije. Ja znam da to sad neće niko uzeti u obzir. Jer mene nisu hteli da podrže druge kolege koji su psihijatri koji znaju o čemu ja pišem. Zašto sam ja to uradila? Ta dijagnoza je otišla svuda na sajtovima, bila štampana i tako dalje. I na stranim jezicima. Zbog istorije. Ljudi, zbog istorije. Sutra će taj čovjek biti suđen. Biće pod kojim pritiscima je potpisao ovo, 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 ovo. Imate institut međunarodni da se određeni ugovori poništavaju ako je osoba pod prisilom, pod korupcijom, pod stresom, pod prinudom ili mentalno bolesna nešto potpisala, što je štetno za državu i za narod. Zato sam ja to radila. Mene ne interesuje bolest tog čoveka, jer su svi oko njega još bolesniji, još pokvareniji. Svi koji ga drže su još pokvareniji i još bolesniji. Bolesniji u smislu psihopatija, to je onda nije afektivna psihoza, nego baš onaj sadistički sindrom osobina. To je njihova sudbina. Oni će svi zajedno s njim otići. A zašto sam ja uradila? Ja sam uradila dokument za istoriju. Da sutra neko može da se pozove na veštačanje profesorke, doktorke Mile Alečković, moje malenkosti, i kaže, ali ovaj čovjek nije bio normalan. On nije smeo ovo da potpisuje. I onda revidiraj. Ima instituta koji može sve da poništi, što je, ne sve, ali bar neke stvari koje je štetno podržao i narod potpisao. Ili nije potpisao. Možda je, što kaže moj dobar prijatelj Kosta Čavoški, rekao si usmeno, pa važi se i to. Eto zašto sam ja to uradila. E sad, zašto sam to i pomenula? Zato da kažem da ako neko u Srbiji uradi tu dijagnostiku, a to sam jedino ja uradila, a vi kažete da taj neko radi za vlast, pa ko sad, ko je tu, razumete koja je to manipulacija? To je najjeftinija etiketa. Da neko za mene kaže da ja radim za vlast, a ja sam jedina koja je smela da uradi tu dijagnozu. E taj koji je sad Kobajagi advokat ove jadne majke, on je javno rekao za mene, neću ga ni pominjati, nebitan je, on je javno rekao za mene da ja radim za vlast. Eto, samo toliko, narode, da znate sutra, da vidite kako vlast organizuje otimanje dece i branioce. Jer ja stajem tu, pošto je ovo hipoteza, ne znamo šta će biti. Ja se nadam da će deca biti vraćena majci. Ali ako vlast postavi svoje branioce,
nemojte očekivati da će se deca vratiti roditeljima, siromašnim roditeljima. A moja borba i borba pre svega čoveka koji je uradio mnogo više od mene, a to je Duško Veljkovski, jer on je otkrio za Bernard Werner metod, a sve je tu opisano, stara je bar 15 godina. Ova je aktiva počela 10 godina unazad, ali bar 15 godina mi unaprijed to pričamo. Znači, ako je neko uradio nešto da alarmira svet protiv otimane dece, to smo mi. To su Veljkovski, to smo Veljkovski i ja. Ako je neko uradio nešto da nam da podatke gde su oteta deca, pa i bebe iz bivše Jugoslavije, to su Srbi iz Kanade koji su meni lično pisali gde je dete na Tajlandu, gde je ovo, pa evo, opisano to u knjizi. I ako je neko danas uradio na otetim bebama, to je, moramo reći, i ova Ana Pejić koja je dobronamerna žena i ona radi, ona je žena žrtva. I ona je puno uradila. Ali to su bebe, jel, iz bivšeg perioda komunističkog. A ovo otimanje starije dece, tu smo najviše mi radili. I sad želim da završimo ovu priču, a nastavljamo se na tu manipulaciju, jer otimanje dece političkim neprijateljima je metoda crne psihijatrije. A otimanje, koje sam opisala u drugoj knjizi, a otimanje dece sirotinji je također metoda crne psihijatrije u programu traumatizma, gde svako mora da strepi da li će mu neko upasti u 5 ili 6 sati ujutru i oteti dete, jer nema dovoljno para da napuni frižider. To je također opisano u knjizi. I zašto sam sve ovo govorila? Da bi ljudi znali da naši ljudi moraju da prepoznaju te kliničke manipulacije, da bi znali ko je ko. Jer mi, vlast jako lepo organizuje program otimanja dece. Oni to organizuju. Oni organizuju otimanje, oni organizuju odbranu, oni organizuju show program. Evo sad na TV Kurir, koja je režimska televizija, to svi znaju, ima jedna dobronamerna novinarka, ona je dobra po duši, ali što bi rekao Sartre, duša nije dovoljna, jel? Treba još nešto. Sada TV Kurir organizuje serijal o otetoj deci. Serijal. A nama je na KCN televiziji zabranjen taj serijal. A zašto oni to sad radi? Nije to loše što oni hoće da... Pa zato da bi napravili the show must go on. Ajmo show, ajmo zabavljamo se, ajmo da gledamo. Eto, nije diktatura, ali dok eto ima gde da se vrti vaša priča. To je. Ali dok mi to gledamo, dotle ide kosovski pasoš i dotle ide prodaja generalštaba, pardon, nije prodaja, nego poklon generalštaba. I da narod ne bi izašao, a izaći će vala narod što god da radite, da kaže ne damo generalštab, mafija, kriminalna, oni organizuju zabavu gde ljudi masovno pričaju na mitinzima, a čekaj, majci ne trebaju mitinzi, majci treba se hitno vrate deca privremenom merom, što možda uradi samo dobar vrstan advokat koga se plaši vlast. Evo ga, Ivan Inić može to da uradi. Vraćaj bre tu decu majci. Šta će majci mitinzi? Šta će šou? E, ali njima treba šou. I sad ide šou na Kuriru, TV Kurir, za koji sam ja, uzgred budu rečeno, odbila pre možda 2 godine me TV Kurir molila neki intervju. Ja sam rekla, nemam posla s vama. Neću da vas vidim, bre. Bežite od mene. Ja se sudim sa Kurirom, jer Kurir je pisao za mene da sam ja korona bitanga. Ja, profesor, akademik, ja sam za njih korona bitanga. Ja sam samo pitala kad me novinar iz Kurira, TV Kurir je bio zvao, rekao, jeste vi povezani sa agencijom Kurir? Jesmo. Dalje od mene. Ja vama gostovati neću. Ko će sada gostuje na TV Kuriru, osim ove jadne novinarke koje, no, mislim, žena ima dobru dušu, ali opet kažem, to nije dovoljno. Dolaze ljudi koje bira Oskar. Oskar lično njih bira. I ide show za zabavu. E, to vam je poseban oblik manipulacije. Nije samo narode, manipulacija oteto dete, koje će masovno otimati i dalje, jer na tome zarađuju. To je privredna grana u Srbiji, prodaje deca. Nije samo to, nego je program, znači otimanje dece program, odbrana dece program, i tu se svoje neke postavljaju. Ali to je neka hipoteza za proveru. Ostavljamo znak pitanja, da proverimo. Ok, nisam decidirana, stavljamo znak pitanja. Ali čovjek koji za Milu Aličković kaže da radi za vlast, kakav to možda bude čovjek? Imamo još neki problema. A samo još nešto. I treća stvar, show ide televizijski program.
A šta će nama zabava oko otimanja dece? Ko će šta tu da trabunja? To je ko parlament. Pa koga više to interesuje, to trabunjanje? Mi smo u nevolji. Ovde svaka sirotinja u selima, brdima, strepi da im neko ne uđe. Ljudi se naoružavaju, uzimaju puške, sekire, da im neko ne uđe u 6 sati da im otme dete. A mi ćemo sad se zabavljamo pričom. Tu treba da bude. Samo da vam kažem. 10 vrsnih advokata. Ninić, Gajić, još tamo neke izaberite koji su dobri, koji su u komori lepo, koji su imali slučajeve da su ih stvarno rešili i koji su mentalno zdravi, ovo podlači mentalno zdravi, da se bace na ovaj slučaj i da kažu bre. I one poslanice koje su išle kad su otimali decu, bilo je nekoliko poslanika, mislim baš Dveri da su imali jednu poslanicu. To su neki dobri ljudi koji su hteli da kažu mi idemo, jeste išlo pred izbore, ali su išli. Te ljude, o, vraćajte decu pod hitno, bi ili neka Parlić pričala u parlamentu, ovo više nije u tom sazivu, nema veze. To su ljudi koji imaju neki svoj glas koji se čuje. Oni moraju pod hitno da stegnu ovu prokletu korumpiranu vlast za vrat i da se ta deca vrate. A ne da od toga prave show program koji je sad sa Happy televizije, koji inače služa za zabavu, svi to znamo, i za demfovanje socijalno, i to svi znamo. Hvala im što su me ono par puta zvali pa posle zabranili na toj televiziji. A sad je to prebrisano na Kurir. Od toga nema ništa. Ovo je drama grozna, egzistencijalna. Nema zabave televizijske o toj drami. To treba da se radi u tišini i da se deca vraćaju u tišini sa vrsnim advokatima, a ne da se od toga pravi show program koji treba da pokrije generalštab i kosovski pasoš. Imamo problem, skoro mesec dana se ništa ne događa povodom slučaja Stefana Savića koji je ubijen ovde dole na Dorćolu, koji je mučki nastradao, koji je bio jako dobar drugar i 3 meseca pre toga je pokazao da ima potencijala da bude jako veliki Srbin, a pokazao se kao veliki Srbin. Treći u svetu je bronzu osvojio u MMA takmičenju. Mesec dana se ništa ne događa, iako je ceo grad pod kamerama ovim Huawei koje mogu da prepoznaju facu, mogu da znaju tačno ako si iz ove ulice otišao u ovu, mogu da isprate do granice, tako reći. Ja taj slučaj nisam lično ispratila i kao neko ko je radio ipak kao kriminolog svoje vremeno, a više puta se kod vas rekla hvala Bogu što to više ne radim, ali ipak se sećam tog posla i sa Zlatkom, kažem, Nikolićem, pokojnim, citiram ga uvijek. Mi smo, imamo našu deontologiju da ako ne znamo sve detalje, ne možemo u slučaju da govorimo, ali mogu generalno da kažem, eto, to vam je nastavak represije, manipulacije, kriminalnog ganga, uvezanog, jer mi faktički u srcu, sad mogu da kažem generalno o čemu se radi, a vašem tati, evo da ne zaboravim, vaš otac Dejan me molio da najavim, da ne najavim na kraju emisije, možda neko neće do kraja ni gledati, da najavim sledeće, on će me zvati da pričamo samo kako on kaže o špijunaži, a ja bih rekla o psihologiji. Evo, poznaću vas sa detaljem. Uglavnom, pre 2,5 godine... Samo da završim ovu obrčenicu, pa ćete mi reći. Ja ću naravno pričati o psihologiji i o psihopatologiji, jer sve gledam kroz tu prizmu, a tu ćemo pričati o nekim stvarima, pošto ja jednog od onih koji su dešifrovali Sky aplikaciju poznajem lično, pa ćemo verovatno preko toga saznati kako oni saznaju ko je ko i ko je šta radio. A sad vas molim da mi kažete te detalje. Pa bila je tuča pre jedno 2,5 godine. Jedan drugar njegov se potukao, međutim nije se tukao jedan na jedan, nego su ga onako šiptarski okružili i on je tu uleteo da pomogne. I to se završilo i prošlo 2,5 godine. Taj dečko se nije smirio, iako se to zaboravio. Mislim, tuče se redovno dešavaju, to je muška stvar. I on se raspitivao 2,5 godine za njega da mu se osveti, ali nosio sve vreme nož. I ovde kad ga je ubio, našao ga je dole u klubu, u jednom lokalu, ubo ga je s leđa, pametno počeo da beži, ali on posle 150 metara kolabirao tu i pao. Trčao je ka kolima, tu blizu mu je bio auto i ovaj je tu nastavio da ga bode, a ovaj drugi da se isto iživljava i mislim da ima oko 19-20 uboda. I sada, kao ništa se ne zna ni gde su ni šta su, a ne možete da mi kažete, znači samo profi
kriminalci mogu da imaju organizovan beg, a, ne, pa a to, se sve organizuje. To se sve, sad to treba pogledati. Znate kako, Francuzi imaju jednu izreku koja kaže a qui profite le crime? Znači, ko od toga ima dobit? Ko je motivisan? Nije to Francuzi, mislim, oni stara kriminologija, imate to kod Sherlocka Holmesa, kod Conana Doyla svaki put, ta rečenica. Znači, pravi kriminolog polazi od toga ko je imao interes da to uradi. Ko ima interes da se ubadaju noževima ta deca? Ko ima interes da se na taj surov način rešavaju stvari? Ko ima interes da se od ljudskog mesa prave ćevapčići? Citat, zatvaram. Ovo ne govori Mila, ovo je rekao ovaj bolesni čovjek na vrhu države. Šta možemo da kažemo čovjeku koji 2,5 godine čeka osvetu, koji takav način se sveti? O čoveku koji se na takav način sveti, tu treba da proučavate. Ja sam to proučavala, psihologiju sicilijanskih klanova. Ona je za mene prioritetna u odnosu na ove klanove na Balkanu, jer oni su tu jači i bolji. S tim što je kod njih postojala neka vrsta etike koje ovde nema. Vlast u Srbiji, izvinite ljudi, nije nikakva vlast, to su obične sluge, ali mi to kažemo vlast, jer i ti koji su u Srbiji na nekom kobajagi vrhu su sluge nekog drugoga, taj neko drugi je sluga još nekog drugog i to tako ide. To su sve ništarije. To su Nikogovići, ništarije, kriminalci, zlikovci, koji ništa ne vladaju, ništa ne upravljaju, oni samo ruše i razaraju. Ali eto, tako se kaže u rečniku vlast. Napravila je model. Pazite, vi imate prvi put u istoriji, možda cele moderne istorije, do neba, mislim da nijedan Hitlerov čovjek to nije govorio, Adolf je imao ipak ljude obrazovanije. Nacisti su bili, nažalost, dosta obrazovani. Da je u prvi put u modernoj istoriji izlazi neko koji je na vrhu države i kaže pravi ćevapčića od ljudskog mesa. Je to rekao ili nije rekao? Ja ne znam da li je on to rekao ili nije rekao. Izgleda da jeste. Pa sad vidite profil tog čoveka koji sam naravno ja obradila i dala ga u celoj internacionalnoj javnosti da ljudi vide šta mi imamo na vrhu. I ne samo to šta je na vrhu, nego taj oko njega to zlo, oko njega bar 100 ljudi ovde treba, izvinite izraz ljudi što moram da kažem, nek mi ovo bude oprošteno, a njih treba streljati. 100 ljudi treba streljati oko njega. Zašto ja ovo govorim? Sad će neko reći poziva na nasilje. Ne pozivam na nasilje, objašnjavam naučno. Evo zašto. Zato imate ta zabadanja. Jer pa na Siciliji, Sirakuza, ono ja sam obišao sve te kraje, to su divna mesta. Svi putujte da vidite gde je počela prava mafija, moralna mafija. Tamo se ne ubada bilo ko, bilo kada. Niti se ubadaju žene i deca. Životinje, ima u filmu, inače ne žrtvuju ih. Nema. Samo onaj koji je izdao. Samo tog sledi kazna. Šta rade ovde u Srbiji? Kakva je ovo mafija? Kakav je ovo kriminal? Kakvo je ovo ljudožderstvo ovde? Smo mi došli na kanibalizam. Imamo tu psihotičnu regresiju određenih ljudi. Sad, zašto sam ja ovako postupila pa rekla vrlo oštro, ali nek mi to bude oprošteno kao naučna hipoteza. Ja postavljam pitanje šta mi u Srbiji ovakvoj, gde je model dat da se mladi ubadaju noževima, da se, jer ako je to neki tatin sin, on će biti oslobođen. Ako pregazi devojku, biće oslobođen ako je na nekoj televiziji vezan za vlast. Ako izbode nekog pa kaže moj je prijatelj, ne znam, taj gore na vrhu, isto će biti oslobođen. Zašto mi ovo imamo? Šta je sad ovo što vi meni objašnjavate? Koje pitanje mi postavljamo? Kud uopšte ide ova zemlja? Kad ćemo mi to da rešimo? Kako ćemo mi to da rešimo? Ja sad ću vam kažem jednu stvar. Zašto je ovo bitno za mene? Ipak sam ja naučnik da objasnim. Ovakve stvari nisu moguće i nisu rešive bez represije. I sad mi govorimo o demokratiji. Mi ćemo demokratskim putem da rešimo problem zemlje u kojoj se ubadaju noževe, gde vlast daje model. Pritom zaboravio sam da kažem jako bitnu stvar. Dečko, jako je bitno, pošto taj dečko heroj. Dečko iz kola izašao da pomogne, a onda ih razdvoji i onda je i ovaj za malo dečko da nastrade i njega su izboli, ali se izvuku. Evo, sad ti gangovi... Znači, to je ubistvo i pokušaj. To su surove sadističke ubice koje su dobile... kako to kažem, carte blanche, kako se to kaže, carte blanche, kako mi kažemo, od same vlasti. Samo oni to mogu da rade, a to možete vidjeti i po kolima koje voze, i po odeći u kojoj su i tako dalje. Sad, da se ja vratim na globalno pitanje, kako mi to možemo da rešimo? Ja gledam sva medija.
Mislim, ono što mogu... Ne, izvinite, ne gledam TV Kurir, ne gledam više ni Happy, jer su me zabranili su me, ne gledam te. Ali, recimo, N1 gledam. Zašto gledam? Gledam da vidim kuda oni idu u toj svojoj misli. I tamo se pojavljaju razni ljudi koji pričaju o demokratskim metodama, demokratskim pravilima, demokratskim medijima, demokratskim izborima, demokratskim listama i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. E, a ja sad postavljam pitanje. U ovoj trenutku Srbije, gde se ljudi bukvalno kolju, jer mi smo pali na regresiju klanja, znači hladno oružje, klanje, noževi, sekire. Šta možete imate vlast koja daje taj model, jer čovjek sa na vlasti pričao će vapčićima ljudskog mesa. Kako se ovo rešava? I kad možda dođe do... Jer pa cela nacija je u jednoj regresiji psihotičnoj, jer ljudi se zgrožavaju na tim kao što se vi zgrožavate, a drugi se onako, neću da čujem, nije bilo, kao što u Nemačkoj nije bilo gasnih komora, tako ovde nema klanja, nema ćevapčića. Idu ljudi, jedu po restoranima ćevapčiće, jedu normalno ljudi, imaju apetit, verujte, ja ne, od kako sam čula tog bolesnika, da to kao ja ne mogu što jedem ćevapčiće. Ne, da ja sam rekla mužu, nemoj da mi naručaš meso uopšte, ne mogu, muka mi. Muka mi je, vrati mi se ta rečenica. Sad se postavlja ovo pitanje, kako mi to možemo da rešimo? Evo sad ću da vam kažem zašto ovo govorim. Ja moram to da kažem. Danton, Robespierre, nećemo govoriti o Makijaveliju. Makijaveli je bio veliki državnik, nije on bio utilitarista ovog banalnog tipa, rajetinskog. On je bio čovjek u rezonu države, imate izvanrednu knjigu ovoga Koste Čavoškog, Vladalac o Makijaveliju. Kao utilitarizam, da, ali na vrhovnom nivou države, a ne ovaj običan ljudski utilitarizam rajetinski, nego državni rezon. Dakle, kad uzmemo Makijavelija, ajde sad da njega sklonimo, uzmemo Dantona i Robespierra. Šta kaže Robespierre? Nema vrline bez terora i nema terora bez vrline. Padale su glave. Grozna giljotina. Posle revolucije. Teror. Ali šta je bilo? Mi danas moramo da postavimo to pitanje. Može li se ovakav jad u koji je upala Srbija rešiti demokratskim metodama? Možemo mi da pričamo o demokratiji. Sad ćemo mi liste, pa će ovo, pa će ono, pa će... Pa vi imate bolesnike, bar 100 bolesnika je na vlasti. Ne ovaj jedan, je najluđi, ali imate oko njega samo ovaj paž koji mu nosi mantiju, ova glupača koja priča u parlamentu, muca, lupeta, ove razne, izvinite, prostitutke njegove. Pa to je sve šljam jedan, to je ljudski šljam. Ljudi, kako ćete vi to da reći? Tako što ćete da ih molite da više ne prave ćevape od ljudskog mesa ili da, ne znam, osude neko ko zgazi kolima devojku zato što nije njihov. Ne. Ovo se u istoriji rešavalo samo radikalnim metodama, ali onim pravim. I šta je, kako su se rešavali ovakvi periodi velike regresije, jer mi smo u užasnoj regresiji. Mi smo u ovoj užasnoj kriminalnoj regresiji. Cela Srbija je postala kriminalni klan. Obračuna. De Gaulle strelja ljude. Ćete mi reći, pa on je bio demokrat. Pa jeste, bio je demokrat, ali on je posle rata streljao. Izađi. Šta ste radili s ljudima? Gotovo. Nema katarze. Znači, ja sam kod vas to rekla, ja sam bila uvek protiv smrtne kazne iz psiholoških razloga. Za neke slučajeve mislim da treba vratiti smrtnu kaznu. Recimo, za ovo otimanje dece od očadi, od siromašnih porodica, pri čemu je majci posle toga zabranjeno da vidi dete. Zabranjeno. Ili kažu samo u kontrolisanim uslovima može da vidi majka. Svoje odojče ne može da vidi. A nije sud. Kad uzme sud od majke, to je drugo. Ali kad socijalni centar uzme, za to smrtna kazna. Smrtna kazna za te babe. Znate šta? Vi ne morate da izvršite smrtnu kaznu. Samo neka vratite instituciju. Da te žene, nažalost, ima tamo muškaraca, da ti neljudi znaju da postoji ta institucija. Ne bi oni to radili. Ne bi oni to radili. Nije smrtna kazna džabe jedna, kako bih rekla, jedna evazivna, disuazivna mera. Onda mi kaže jedan moj prijatelj, pa da, ali znate, kod nas bi i nevine osuđivali. Ne. Ne smrtna kazna ubici iz predgrađa. Smrtna kazna samo za ljude iz vlasti. Onda nema nevinih. Znači, je li uprava bila u pitanju? Uprava? E, onda da. A ovaj je tamo ubica ispred njega, vežite za krevet. To bi bio fenomenalan koncept. On će biti u bolnici 50 godina pod neurolepsijom ili će ga jadnika kastrirati ako je silovao i kraj priče.
Nekom živi. Ovi iz vlasti koji to rade, kad za njih uvedete, ali samo za njih tu instituciju, ne bi oni to više radili. I sad se vraćam na ono suštinsko pitanje za našu Srbiju. Ja sad govorim kao naučnik. Ima li, kaže Danton Robespierre, kažu, nema slobode za neprijatelje slobode. Sad mi kao koji smo demokrati kažemo, pa ne možete tako. Onda ja gledam na to N1 televiziji gdje ima dobrih, pametnih ljudi koji nastupaju, bez obzira ko njih plaća, ima ozbiljnih, pametnih ljudi. Pa dođe jedna novinarka, sad ima novi list koji se zove Radar RS, ja ću čitati taj list svakako. Kao što čitam tabloid list protiv mafije, tako ću čitati i Radar. Čitaću. Ima tu dobrih sigurno tekstova. Dođe jedna novinarka pa kaže, ona kaže ovako, ona se zgraža, pa kaže ja ne znam dalje više šta dalje činiti da oni shvate u kakvom smo mi haosu i šta oni rade. Pa neće oni to nikad shvatiti. Zato sam ja dala dijagnozu. Kad kažete da je neko sadistički psihopata, taj neće nikad shvatiti. Mislim da ćemo završiti na nekoj Informer televiziji ili Kuriru. Ne. Ako bude trebalo nešto da se zataška iz Vučića iz ove emisije, neće reći rečenice. Nekaj, ja to ne gledam. Niti ću ikad imati veze sa tim televizijama dok ovaj ne padne s vlasti. Kad se oni restrukturiraju, kad se ti koji, a sad ću da zovem tu novinarku sa tem, kako kažu, ja izvinite, ja ne znam, ali oni kažu obskurni kanal, ne znam. Sad koji, zovem kako tu se novinar, zove taj? Ne znam kako se zove. Neka žena koja je primila ovog, da je ovaj pričao da ja radim za vlast. Sad ću da kažem, gospođo, zašto vi, profesor, koji niste zvali da odgovori na te difamacije? Ja bi vam rekla da ste me pozvali. Izvinite, molim vas, nemam vremena da dođem. Na drugi način ću to reći. Moram da putujem. Nisam tu. Nemam vremena da odgovaram tom nekom, kako god da se zove. Ali vi ste to morali da uradite, jer to je vaša deontologija. A vi mene niste zvali. Pitaću je zašto nije. Zašto vam to kažem? Jer ti policijski kanali koje oni lansiraju da ljude difamiraju. Oni vas napadnu, ali ne zovu vas na odgovor. Pa normalno. E sad, zašto sam ovo sve pričala od Antonu i Robespierru? Mi smo svi protiv giljotine, mi smo svi protiv tih revolucija. Pazite, oni kažu nema slobode za neprijatelj slobode. Sad ja samo postavljam jedno pitanje našoj Srbiji, mojoj Srbiji, voljenoj Srbiji, koju ovi naravno na vlasti ne predstavljaju. Možemo li... Kažete tu rečenicu, ajde, da završimo sa jakim rečima. Jeste, ovaj, emisiju, stavite naočare da lepo izgleda. Da se on izgledam prestrogo sa naočarima, ali lepe su naočare i divno što nisu one. E baš mi je ovo, hvala što su ovakve. Jer ovakve sad, baš... sad jako, sad. U kameru sve. Nagi narode srpski, ajde, neka bude ovo plebiscit na ovom kanalu. Nemojte ništa, Mila, ništa nije decidirano rekla. Ja sam samo pričala kao naučnik. Ali vas pitam, mislite li da može ovo da se reši tako što ćemo da debatujemo demokratskim putem još nekih 30 godina sa ljudima koji pričaju o ćevapčićima, o ljudskog mesa? Ili možda mislite da neke od ovih istorijskih formula trebaju ovdje da se primene? I da neka bivša srpska vojska treba jednog dana da uđe, obuče, stavi košulju koja se zakopčava na leđa i neke ljude odvede na njihovo pravo mesto. Bez demokratskog brbljanja u parlamentu.